isto tako dva hadisa koje su interesantne od strane šejtana. Gledajte, sad dolazi ubeđenje. A sad uloga šejtana na ovom svijetu da ti to sklonite ubeđenje. Zašto klanjaš? Gdje ti gospodar? Daj mi ubeđenje da Allah postoji. Daj mi ubeđenje da stvoritelj postoji. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U stvari, ashabi su došli poslaniku, kaže, kažu, inna neđinu fi anfusina ma ja ta'azim ahaduna ja tekeleme bihi. Kao on kaže, Allaho poslaniče, mi u našim prsima, kaže, nešto smo našli. Oni razmišljaju o nekim stvarima. Došli neke stvari koje su teške za jezik. Pa kaže, teško nam je uopšte da izgovorimo. Kaže, poslanik sallallahu sallam, va kad vađatumuhu, da li ste, kaže, to našli? Kažu, da. Kaže, fedalike sarihul iman, to je, kaže, pokazatelj jasnog imana. Malo je čudan hadis, a sad ćemo ga pojasniti. Samo još da spominem još jedan hadis. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeti šejtanu ahadakum. Šejtan dolazi nekome od vas, pa ga pita, men halaka keda, ko je stvorio to? Pa kaže, šta? Allah. Ko je stvorio to? Pa kaže, Allah. Ko je stvorio to? Pa kaže, Allah. I neće ga prestati pitati sve dok kaže, šta? Dok ga ne pita šejtan, ovo je šejtansko pitanje, ko je stvorio Allah? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, istibillahi falyantahi. Neka kaže, traži zašto od Allaha, od šejtana, od tog pitanja. I neka kaže, završi. Zašto ovom pitanju nema mjesta? Ko je stvorio Allaha? Jekin ubiđenja, lagor. Zašto ovom je pitanju nema mjesta? Morate im odgovoriti. Ne idemo dalje. Šta? Zašto je Allah stvoreni? Ne. Suprotno, zato što Allah nije stvoren. Pa ne, ako nešto što nije stvoreno. Allah smo prvi, ništa nije bilo prije njega. Ko će ga stvoriti? I nikad nije bilo vremena da Allah nije postojao. Kad kažemo da je Allah prije svega, nemojte da dođe pomisao u vašim glavama, pa dobro, ako je bio on prije svega, možda je opet i on nije stvoren. To isto kada se ja pitam, zašto je ova kuća crne boje? Nema logike, nema mjesta. Međutim, šta je ovdje poenta? Pojenta je da šejtan dolazi s ovim stvarima kroz ova pitanja kako bi narušio tvoje ubeđenje, vjerovanje i vjerovanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ti dođe, kaže, da stvarno misliš da poslije smrti ima život? Ti vjeruješ da će biti proživljenje. Ko je, kaže, gore bio? Ovo je pitanje koje se često postavlja. Ko je bio gore? Doće sudnji dan. Čuj džennet i džehennem, Allahu ekber. Odakle ti to, kaže? Međutim, znajte, kada ovakva pitanja dolaze u srce čovjeka, šta to znači za samo srce? Ova šetan, kad šetan, znači šetan, ova je zadaća samo da napada srce. Cijelo vrijeme nećete lami ostaviti sve dok ne umriješ. I to je njegova zadaća na ovom svijetu. Jer on zna da će u džehennem, ali hoće za sobom da povuče što više ljudi i masa. Šta znači kad ti šetan postavlja ova pitanja? Šta znači tvoje srce? To znači da je tvoje srce živo. S jedne strane to su smutnje, ali s druge strane treba da se obraduješ, da znaš da je tvoje srce živo. Jer da reaguje, jer da ti smeta.